Predsednik Srbije Boris Tadić je u sredu prilikom rešavanja testa inteligencije iščašio skočni zglob. U Narodnoj kancelariji predsednika Republike, međutim, ističu da su zadovoljni ostvarenim rezultatom. 7. mesto između 120 ispitanika iz vrtića Pčelica na Dorćolu. A Danica Drašković je izjavila da je spremna da zada finalni udarac obaveštajnoj oligarhiji zaostaloj iz bivšeg režima. Ona će sledeće srede ispaliti svog muža Vuka iz ogromne praćke na zgradu BIA, Generalštaba i na Radeta Bulatovića lično. Jedino što bi moglo da me spreči je da se Vuk odveže i pobegne mi, zaključila na kraju gospođa Drašković. Na licu mesta naš reporter. Gospodine Draškoviću, hoćete li ovoga puta uspeti? Hoću, nego šta ću? Samo da Danica opet ne nategne štrih, ko da treba da me baci na bet u Kentaur. Danice, pobogu, ne nateži tu gumu, komanita. Znaš da nisam ponovo pasoš. Kakva imate očekivanja od ove akcije? Nadam se da ću pogoditi u prozor. Ne bi valjalo da udarimo fasadu ni za mene, ni za opeku. Danice, dokle da ti ponavljam, pa zalepit ću se za zid ko freska koliko si nategla to uže.